bio spreman da sastanak traje još duže, ali ja razumem u kojoj situaciji on kada su olimpijske igre u pitanju i koliko mu je gostiju stiglo i da sa svima mora da razgovara. Imali smo, prosto kada govorite, kad pričate sa predstavnicima Narodne republike Kine, Sjedinjenih država, Ruske federacije, onda su to, naravno, Evropske unije, onda su to uvek veoma, veoma važni razgovori za jednu malu zemlju kao što smo mi, i po broju stanovnika malu i teritorijalno malu. Razgovarali smo o nekoliko tema koje smo mi pokrenuli. Dve su, jedna nije nova, ali je, rekao bih, sveže obnovljena, to je ideja o uspostavljanju aviolinija između Beograda i Pekinga i Beograda i Šangaja. I to želimo da mi budemo operator, dakle Air Srbija, verujemo da za kraće vreme nego što smo to uspeli kada smo uspostavljali liniju do Njujorka, da napravimo tu liniju profitabilnom, da obezbedimo više kontakata između naših i kineskih ljudi, poslovnih ljudi, mnogo više turista da privučemo i istovremeno ono što jeste za nas najznačajnije, to jeste završetak, rekao bih, zajedničkog angažmana na ugovor o slobodnoj trgovini i verujem da ćemo svakako pre kraja godine uspeti da donesemo ugovor o slobodnoj trgovini između Narodne republike Kine i Srbije, što će mnogo, mnogo, mnogo da znači našim izvoznicima, našim poljoprivrednim proizvođačima, prerađivačima, ali zašto da ne, rekao bih, i izvoznicima usluga i IT sektoru kompletnom, dakle, to je nešto što može da donese novi boljitak i da bude novi stepenik u razvoju naših dinamičnih odnosa. Razgovarali smo i o vojno-tehničkoj saradnji, o svim važnim pitanjima infrastrukturnih radova na teritoriji Srbije, kineskim investicijama u našoj zemlji, dakle, i razume se ono na čemu je kineski predsednik insistirao, dakle, to je nastavku podrške teritorijalnom integritetu Srbije, dakle, pre svega se odnosi na Kosovo i Metohiju koje Kina doživljava kao deo naše zemlje, baš kako to kaže i Ustav Republike Srbije. Evo, primao je više sugestija i govorio o tome kako i na koji način će Kina da se okreće i ka, evo, to prvi put sad govorim, ali kada govorite o tome zelenoj agendi, ali na odgovoran način, uz nastavak reindustrializacije zemlje, postavili su fantastično ambiciozne ciljeve do 2035. i do 2050. godine. Oni su uvijek trpeljiviji i strpljiviji od svih nas i postavljaju srednjoročne i dugoročne ciljeve, ali će uz tu reindustrializaciju da provode i, rekao bih, takozvanu zelenu agendu, odnosno da bude što manje emisije ugljen dioksida, da bude što više zelene energije, ali razume se ni na jedan način ne ugrožavajući svoje vitalne ekonomske interese. Istovremeno je predsednik Si, čini mi se, na veoma važan način govorio i poredio svetske sile ko kojom brzinom raste, šta je to što Kina uspeva da uradi brže od svih ostalih, tako da sam i po tom pitanju mogao od njega mnogo toga da naučim. I ono što je važno, to je da je naglasio koliko se raduje poseti Srbiji, dakle, nije mogao da dođe u prethodnoj godini samo zbog pandemije koronavirusom i ni zbog čega drugog, tako da čim se obuzda virus, rekao bih, u svetu, možemo da očekujemo kineskog predsednika i sa novim dobrim vestima i kao iskrenog prijatelja da ga pozdravimo i sačekamo u našoj Srbiji. Ima i jednog i drugog, ali ja nikada ne smijem da podredim državne interese privatnim, tako da sutra imam, nedelja će biti nešto slobodnije dana od ponedeljka, naravno. U punom jeku se sve nastavlja. Jedan put sam, čini mi se, rekao sad i kao otac troje dece, zbog toga što dvoje njih više nema majku, moram da budem i odgovorni i bolje tata, tako da toga, čak i kad se ne rukovodim time, toga svakako uvek ima. Pa sad, ako mi neko
pomalo zameri, može to da učini, ali nikada neću zbog svojih privatnih obaveza na bilo koji način da naštetim interesima Srbije i njene građana. Tako da mnogo obaveza imamo sad. Svi se bave, političke stranke se bave svojim poslom, što je logično, normalno, dobro, demokratski. Ja imam više tih državnih stvari, čeka nas veliki posao, vidjet ćete to od nedelje oko robnih rezervi, strateških rezervi. Mi u nekoliko ministarstava i na nekoliko mesta imamo te rezerve. Dakle, nama MUP nema predviđene rezerve uopšte, ni goriva, niti bilo čega drugog, oslanja se uvijek na robne rezerve. Energetika kao sektor ima svoje rezerve, nisu dovoljne, morat ćemo da ih uvećamo. Vojska ima svoje strateške, svoje ratne rezerve, morat ćemo da ih uvećamo. Ne zato što idemo u rat, zato što može se desiti da bude cena nafte užasno visoka ili da je nema. Pa moramo da imamo više i benzina i dizela pre svega i mazuta i svega drugog. Tako da, a da ne pričamo o pojedinim namirnicama i o svemu drugom. A kao što vidite, cene sirovina skaču u svetu svakoga dana. Videli ste da je Ruska Federacija zabranila na 2 meseca izvoz supstance za veštačko đubrivo. Mi smo se snašli za deo veštačkog đubriva iz Ruske Federacije i za deo, dakle, ureje iz Irana i uspeli smo da to, čini mi se, sada rešimo i to po nižim cenama nego što je bilo očekivano, iako je bilo problema i 1000 stvari, znate, kad biste videli o tome, moramo da brinemo, tako da ćemo imati velike sastanke ponedeljak, utorak, da skupimo pare. Siniša je, to je još jedan od razloga što je Siniša išao na put, da može da zapiše tačno koliko zašta ćemo para, da napravimo neku kalkulaciju, a da ne uvećavamo stopu javnog duga u odnosu na bruto domaći proizvod. Očekivano, sa njima sam razgovarao, sve to što su rekli javno, rekli su i meni. Tako da nema velikih iznenađenja. U svakom slučaju za nas nijedan razgovor po pitanju Kosova i Metohije sa ljudima koji su priznali nezavisnost Kosova i to isto očekuju od nas nije lak. Ali to su velike sile. Dakle, kad kažem, govorim i Amerika i Evropa, ne tako otvorena zato što ima 5 zemalja koje nisu priznale, ali jasno je čemu teži i najveći deo zemalja Evropske unije. Tako da ti razgovori nisu jednostavni, ti razgovori za nas nisu laki, ali je dobro kada su otvoreni, dobro je kada su iskreni i dobro je kada možemo da iznosimo svoje stavove, svoje poglede i svoje mišljenja. Tako da uvijek je to korisno i da se ne žalim kako nije jednostavno, pošto nije slično voditi kućni savjet i državu, prosto nisu isti problemi. Vidio sam što su spominjali Albanci, Bislimi je pominjao i ja verujem da i Miroslav Lajčuk želi određene rezultate od pitanja energetike, nestalih osoba, bilo šta što bismo mogli pošaljemo kao dobar signal. Mi smo uvijek otvoreni za razgovore, sagledat ćemo sve i uvijek smo spremni da idemo u Brisel na dijalog. Dakle, to što su ili jesu ili nisu izbori, to nije važno. Država uvijek mora da bude iznad svakih partijskih izbora. Mene su pitali, kaže, pa imaš li kao agendu mitinzi, izbori, kakvi mitinzi, kako bude, bude, ne bude, ne bude, mnogo je važnije ono što ćete napraviti za svoju zemlju.